Ako ovo slušate upravo sada, smatrajte to čudom. Apsolutno nemam pojma da li će ovo biti objavljeno ili ne, jer svaka akcija koju preduzmem ovde, mada nisam siguran gde je to ovde, međutim mislim da sam tehnički u istom gradu u kome sam oduvek živeo, izgleda da ima samo oko 20% šanse da zaista funkcioniše. Prošlo je oko 9 ili 10 sati od kako sam nestao, ako tako želite da nazovete, a ja apsolutno nemam pojma gde da počnem da radim na svom povratku, tako da mislim da imam svo vreme ovog sveta da podelim svoju priču i da probam da dozovem pomoć. Počelo je pre 20 i nešto godina, rekli su mi, sa učenikom 8. razreda po imenu Kent, koji je išao u javnu srednju školu u mom gradu. Iako šuma ovde nije baš gusta i nalazi se na samoj periferiji grada, priča se da se nekako izgubio u šumi nekoliko minuta nakon što je izašao iz škole. Njegovo telo nikada nije pronađeno čak ni nakon tromesečne istrage, iako su vlasti pronašle jednu svesku sa njegovim imenom upisanom blizu ulaza u šumu, u kojoj se verovatno i izgubio. Ovaj prvi incident je verovatno najbizarniji s obzirom na to kako je gotovo nemoguće da se izgubiš u šumi širokom samo nekoliko kilometara, ali to svakako nije bio i jedini slučaj. Njegovi roditelji su se na kraju odselili zbog stresa koji im je ovaj grad zadao, a druge porodice su postepeno počele da rade isto. Naredne godine još jedan dečak 7. razreda je nestao iz iste javne škole. Ceo dan je bio u istoj, ali kada su roditelji došli po njega, više ga nije bilo. Neki od nastavnika kažu da su ga videli kako ulazi u automobil koji se odvezao prema mestu gde se nalazila njegova kuća, ali niko od njih nije bio u stanju da da jasan opis automobila policiji da bi otkrili kome pripada. Oba roditelja vozila su automobile srebrne boje, a auto u koji je dečak ušao takođe je opisan kao neka vrsta srebrnog, ali osim toga nije mnogo ljudi obraćalo pažnju na svaki auto u koji je dete ulazilo, jer je to bilo neko vreme kada je naš grad imao mnogo više stanovnika i samim tim mnogo više dece. Posle ovoga maturantkinja pod imenom Clarissa se zaustavljala na doručku u obližnjoj prodavnici sa svojim prijateljima pre škole. Navodno je otišla u toalet, a nekoliko minuta kasnije prijatelji su otišli da je provere šta je sa njom i otkrili da je nestala. Tek kada je još jedan dečak iz 8. razreda po imenu Johna nestao ujutru u šetnji do škole, ljudi su počeli da govore da je počelo mnogo dece da nestaje i da je čudno da svaki put po jedno dete godišnje nestane tačno 10. januara. Prošle godine je bila to devojčica druge srednje, iako je 10. januar izazvao raširenu paniku i nekoliko bezbednosnih mera koje je trebalo primeniti, ona se nikada nije pojavila na 6. času nakon što je izašla u dvorište škole da uživa u ručku sa prijateljima. Ali pre 2 godine jedan slučaj me je najviše šokirao. Devojčica sa kojom sam išao u osnovnu školu, ona jedina škola sa 8 rođaka po odeljenju, po imenu Kristina, nestala je rano ujutru pre škole, a prozor njene spavaće sobe je pokazivao znake nasilnog ulaska. Kristina i ja nismo bili baš bliski prijatelji, ali smo bili bliski zbog malog razreda, tako da njen nestanak je bio baš blizu mog komfora. 10. januar me nikada nije prestrašio kao što je ostatak grada. Ja sam jedino dete u svojoj porodici, tako da su me moji roditelji budno pratili i takođe su mi usadili neku snagu odgovornosti, pa sam veći deo dana išao u potpuno drugu školu, udaljenu 45 minuta od svog grada. Većinu vremena ne bih ni primetio zašto su svi bili tako izbezumljeni sve do kasnije, te noći kada smo na kraju dobili tužne vesti. Znao sam svaku osobu koja je nestala, ali nikada nisam bio deo neke teorije zavere u vezi misterioznog nestajanja dece. Sve sam smatrao kao neku vrstu jezive slučajnosti.
Nakon što su ljudi počeli da primećuju ovu čudnu pojavu, počeli su panično da se sele, plašeći se za bezbednost svoje dece. Mnogi stariji parovi su odustali od toga jer se dešavalo samo osobama od 13 do 18 godina, ali je ostalo i nekoliko porodica sa decom zbog visokog kvaliteta života, niskih troškova i izuzetno niske stope kriminala u našem gradu. Kada sam bio manji, dolazilo je nekoliko novinara iz obližnjih gradova da izveštavaju o bizarnim dešavanjima 10. januara, ali kako to traje već duže vreme, od tada su prestali. Malo ljudi i priča o ovom danu tokom cele godine, radije ćute kako ne bi stvarali nepotrebnu paranoju ili kako ne bi ubedili ljude da se odseli iz ovog grada, ali kada ovaj dan dođe, kada se prišunja na par dana, pre toga možeš osjetiti tenziju u gradu. Moj 10. januar počeo je najnormalnije moguće. Koliko se sećam, ništa nije bilo neobično. Probudio sam se, pojeo doručak, obukao se, oprao zube. Nikada nisam primetio ništa čudno ili drugačije što se menjalo iz jednog trenutka u drugi. Međutim, kako sam pakovao knjige u ranac, čuo sam kako me majka doziva odozdo. Uzviknuo sam da silazim brzo, ali izgleda da me nije čula jer je počela još glasnije da viče. Tata je uskoro spreman, da li silaziš brzo? Povikao sam nazad. Samo još minut! Prevrnuo očima još uvek spremajući se, ali moja majka kao da me nije čula. Nikola! Pozvala me je i uskoro moj otac je počeo da me doziva takođe. Normalno ovo me je naljutilo jer su vrata moje sobe širom bila otvorena i mogli su jasno da me čuju, osim ako nisu postali gluvi. Rekao sam da dolazim! Povikao sam, ali niko me nije čuo. Pogledao sam kroz vrata i još uvek su me dozivali, gledajući povremeno nervozno u telefone. Uzeo sam svoj telefon i poslao im poruku da silazim za par minuta, ali je pisalo da poruka nije poslata. Šta? Pomislio sam. To je bilo čudno, ali ništa previše neobično. Probao sam ponovo, ali isti rezultat. U tom trenutku moja majka je ušla u sobu, unezvereno gledajući po istoj, izgovarajući glasno moje ime. Šta je bilo, evo me, ovde sam. Nikola, gde si? Majka, ovde sam, šta izvodite? Tome! Povikala je mog oca. On nije ovde! Stao sam pred svojom majkom, mahao ispred nje, glasno je dozivao, ali nije me videla. Počeo sam da paničim. Sleteo sam bukvalno niz stepenice do svog oca koji je sada također dozivao moje ime iz sveg glasa, trčao po kući. Kada sam ga uhvatio za ruku nakon što je krenuo da zove policiju na telefon, ruka kao da mu je bila od metala. Nešto nije bilo u redu. Popeo sam se nazad pokušavajući da pipnem i pomerim bilo šta u mojoj sobi, stonu lampu, laptop, jastuk, ali sve kao da je bilo od samog metala. Ništa nisam mogao da pomerim. Jedino što je iz nekog razloga moglo da se pomeri bio je moj telefon, ranac, knjige i četkice za zube. Sve što sam mogao da pomerim sam ubacio odmah u svoj ranac i strčao dole niz stepenice. Moj otac je bio na telefonu sa nekim, verovatno pričajući sa policijom, majka je bila kraj njega, gledajući okolo i dozivajući me. Počeo sam od frustracije da plačem i od straha, shvatajući da me zapravo ne zezaju. Kada su izašli napolje, panično sam izašao za njima, pokušavajući nešto da pomerim tamo. Kako sam izašao napolje niz ulicu, uzeo sam svoj telefon koji je i dalje imao odličnu mrežu. Probao sam da pozovem svoje drugari ili policiju, ali jednostavno nije moglo. Nisam mogao da postavim ništa na Snap, Instagram, ali sam mogao da uđem u mailove i to samo u prijem. Niti sam mogao da uđem u sekciju poslato, niti da šaljem mailove. Počeo sam da se derem niz ulicu i tada sam video nju. Bila je baš iza ćoška. Krenuo sam da trčim prema njoj dozivajući joj ime. Kristina! Kristina! Devojka koja je nestala pre nekoliko godina nije se promenila još od tad. Ona se okrenula sa pogledom punog šoka kao da nije očekivala iko da je vidi. Vratila si se! Uzviknuo sam dok sam je grlio, rasterećen što mogu da je zagrlim i da joj pomerim ruku.
Kristina me je pogledala tužnim očima. O ne, Nikola. Pogledao sam je zbunjeno. Došla sam ovdje da pomognem narednoj osobi ove godine, a onda... Tu je stala dok je gledala moje lice, verovatno prebledalo od straha. Bio je 10. januar. Kristina, šta se dešava, dođavola? Pođi za mnom, rekla mi je. Nisam imao izbora nego da je pratim kroz grad i van istog. Na putu objasnila mi je da sve što mi se desilo je tipično za 10. januar i da su to sva deca iskusila, svih 23. To znači da postoje deca koja nisu sa svojim roditeljima čitavih 23 godine, živeći iz dana u dan ovako. Kristina mi je također rekla da je vreme ovdje drugačije, u ovakvom stanju i da sve što sam imao sa sobom ili kraj sebe u rukama je ono što mogu da jedino koristim. Zatim mi je rekla da je dobro što sam poneo telefon sa sobom u trenutku kada sam nestao. Pitao sam je da li će moj telefon da radi. Ona je izvadila svoj i pokazala da je baterija na 83% zadnjih 3 godine. Može da pristupi internetu i da čak postoje na određenim sajtovima koji nisu direktno povezani sa ovim gradom ili ljudima. Internet je zaista šokirao osobe koje su nestale pre nego što se isti pojavio, govorila je dok sam ja širom otvorenih očiju posmatrao okolinu. Nakon par minuta šetnje naišli smo na čistinu kraj šume gde sam video jednu kućicu na drvetu. Jackson, koji je nestao u subotu 10. januara pre par godina, je bio u ovoj kućici kada se to desilo. Njegovi roditelji su ga tražili tu, ali ga nisu videli, iako je bio samo par centimetara od njihovih lica. Srećom, koristio je sve što je u njegovoj kućici, tako da možemo da koristimo njegove knjige i stvari koje su unutra. Unutra zatekao sam gomilu dece koja su sedela na podu, čitala knjige ili pričali međusobno, što me je malo raspoložilo. Jessie, devojka koja je nestala također, imala je sa sobom laptop, tako da smo mogli da koristimo isti. Kristina mi je također objasnila da većina dece koja su imala telefone ili laptopove sa sobom kada su nestala su mogla da pristupe par puta u kontakt sa drugim osobama ili da objave postove o ovome, ali na vrlo kratko vreme. Zato i objavljujem ovo ovdje nadajući se da će uspeti, da će imati šanse da neko ovo dobije i da sazna gde sam. Na kraju poruke ostavit ću svoje informacije gde sam tačno. Ako neko ovo čuje, požurite, recite mojima gde sam. Pogotovo jer mi je Kristina umalo zaboravila reći o jezivim stvorenjima koja izlaze noću i love nestale.